Znači, bijeli luk. Ili češnjak. Ajde ti ga razreži. Evo ta lijepa. Ćemo prvo sve fino da napravimo. Da se ne bi davio. Jedna. Da čekaj, maknemo to. Tu. Ajde sad. Jedna. Ne mora više izaći. Ne mora ni ovdje. Ništa, moraš mi je skoro. Znači, koliko je moraš? 1, 2, Ma ima i više. 4, 5, 6, hoćeš se usudit pojesti. Hoću, ne vrni ti. Znači... Pizza. Možda gledate zadnji klip, ali ne znam kako ćemo. Jel zadnji klip? Znači, 3, 2, 1, 0. Okej, se promeniš vaći. Ne vidim ništa vaki. Ti je smrdi iz usta. Zutavi! Gotovo! Zutavi, konju bola! Dobro. Ovo budale. I sad kada dođe još više, Dobro, samo nog. Zutavi! Gotovo! Zutavi, konju bola!